Da si bio oprezan, ne bi se grešio. Rastužio sam se, doznavši da si pao u smrtni greh, bluda i preljube, ali sam se također i obradovao, jer si nakon toga pada ustao. Neka ti patnja bude pouka i budi oprezan kako i u buduće ne bi sagrešio. Potrudi se da putem pokajanja ozdraviš i nemoj više grešiti kako ne bi umro i bio osuđen na večno prokletstvo. Proslavljaj Boga koji ti je dao vreme za pokajanje i budi oprezan, jer tvoj suparnik đavo, citat, kao lav ričući hodi i traži koga da proždere. 1 Petrova 5.8. Da si bio oprezan, ne bi ni se grešio. Kako međutim nisi bio oprezan, niti si razmišljao da se Bog koji je svuda prisutan nalazi ispred tebe, đavo i žena su te prevarili i ti si im bio poslušan, prezrevši svoga tvorca i dobročinitelja Boga. Prestupio se zapovest Božiju koja kaže: ne čini preljube i kogod skrnavi hram Božiji, oskrnavit će i njega Bog. Pravedni Josip se klonio da sagreši sa ženom svoga gospodara i nije poslušao njena laskanja. Citat. Kako da čini mrđavu stvar pred gospodom, rekao je, i radije odabrao tamnicu i smrt nego greh. Tako se je spasao greha i Bog ga je proslavio na zemlji, kao što je večno proslavljen i na nebu. Nemoj međutim očajavati, nego budi hrabar, jer je Bog sažaljiv i milosrdan. Kao što je prihvatio bludnog sina Davida, Manasiju, preljubnicu i razbojnika, prihvatit će i tebe. Da li te podli Satana kroz ženu ranio svojom prevarom? Rani i ti njega iskrenim pokajanjem i molitvom. Bludni sin se pokajao i ponovo zadobio blagodat usinovljenja. David se pokajao i zadobio proročki dar. Razbojnik se pokajao i prvi ušao u raj. Mnogi preljubnici, bludnici, carinici i razbojnici nisu se samo spasli pokajanjem, nego su nakon toga postali svetitelji. Ako dakle želiš, i ti možeš putem pokajanja ne samo da dobiješ oproštaj za svoj greh, nego i da postaneš svetitelj i uđeš u raj.